Šta danas zameraš sebi kada se vratiš unazad? Preterana emotivnost. A postoji nešto što zove preterana emotivnost? Ja sam, ili si emotivan ili ja sam uvek preterano emotivan. Ja jednostavno saznam sam od toga, iako ljudima delujem kao vrlo hladna osoba. Ja ne umem da stanem kao pa da odmerim. Mene kada emocija ponese, ja više mozga nemam. Ja idem samo sa emocijom rukovodim, bez obzira da li će me to već tamo iza ćoška koštati. Emocija je stvar koja ume i te predivne stvari da ti donese i da ti priredi. Mnogo više je bilo razočaranja, mnogo više je bilo šamara, gde pomogneš drugaru u nevolji koji sutra ti okrne leđa i zaboravi. Bez obzira da li je u zatvoru zbog nekakve gluposti ili je imao smrtni slučaj, pa mu je u datom trenutku trebao konopac ili šaka da ga podigne. Jednostavno, te stvari se zaboravljaju. Ljudi zaboravljaju kad su bili u bedaku ili jednostavno stide se da priznaju da su oni nekad bili u problemu. Tako da te ljude uvek s ponosom pogledam u oči i sa osmehom im kažem dobar dan.